pravimo robota. Ro! Ne, ne tako, zekane. To stavi ovde, a ono stavi tamo. Pomoći ću ti, zekane. Zašto hoćeš da napraviš robota? Roboti su sjajni, Ružo. Uradit će sve što im kažeš da urade. Može da mi napravi užinu i pospremi nered u sobi. Mogu li da čiste gnezda takođe? Mogu da urade šta god poželiš. Juhu, ima li koga? Zdravo, drugari. Hoćete li napolje da se igramo? Oprosti, Stano. Treba da napravimo robota. Robota? Recimo, volo bih da imam pravog robota. Ili, još bolje, da napravim zekanobota. Veoma lako. Ne brini, zekane. Napravit ću najboljeg zekanobota na svetu. Pomoći ću. Veoma sam kreativna. Hajdemo, Bane, na posao. Ups! Kako se roboti kreću? Ovako. Pogledaj, Medonjo. Možemo da ga pokrećemo s pomoć ovog automobilčića. A glava lutke će dobro doći za glavu zekanobota. Ovo će biti veoma zabavno. O, šta tu radiš? Samo ga olepšavam. Nije istina. Uništavaš ga. Ne želim da pravimo robota od ukrasnog papira. Nisi u pravu. Šta ti kažeš, Medonjo? Pa, ja... nisam baš siguran. Oboje imate sjajne ideje. Jedva čekam da vidim zekanobota, Ružo. Dosta, uništavaš ga. Pšt, slušajte. Ali ulepšavam ga. To je moj zekanobot. Hajde, zekane, da vidimo šta se to događa. Dosta! Šta to radite? Ružo, zekane, drago mi je da ste ovde. Recite nam čije su ideje najbolje. Da, jer Medonja ne može da se odluči. O, sviđa mi se ovaj deo i točkovi izgledaju sjajno. Ovo će da bude najbolji zekanobot na svetu. Ali čije su ideje najbolje? Oboje ste sjajni, jedva čekam da savršite. Ali Stana ga je upropastila. Banetov robot izgleda kao čudovište. Nije istina. Vidjet ćete ko je najbolji. Napravit ću svog zekanobota. I ja. Medonjo, možeš li da mi pomogneš? Hajde, pomozi mi, Medonjo. Ne. Neće biti nimalo zabavno. O, ne brini, Medonjo. Znam sve o robotima. Savršeno. U redu, Plavka. Možeš da pogledaš. Šta misliš? Tako je ružan. Može li da bude lepši? Znam šta ti treba. Odmah se vraćam. Medonjo? Zdravo, Bane. Napreduješ li? Plavka kaže da zekanobot treba da bude lepši, ali ne znam kako. Pomozi mi. Ja ne mogu. Zbog čega? Ako pomognem tebi, to nije fair prema Stani. Ne mogu da vam pomažem. Žao mi je, Bane. Juhu! Pogledaj ova perca. Tvoj zekanobot će da bude najlepši, baš kao i ja. Hvala ti, Plavka. Valjda će se zekanu dopasti. Naravno! Zekan voli mnoge stvari. Svoju ljuljašku, grickalice i naravno voli ružu. Ako sve to staviš na svog robota, sigurno će da bude najbolji. Ako tako kažeš, Plavka, izgleda da su Stanine ideje bile dobre. Moj robot se raspao. Bane je mnogo bolji od mene u upravljanju robota. Zar ne možeš ni malo da mi pomogneš, Medonjo? Ne mogu.
Da vidimo, u čemu je problem? Moj zekanobot se raspao. Aha, zamisli da gradiš gnezdo. Zaista? Tako je. Ni gnezdo ne sme da se raspada. Treba da ga osiguraš sa spoljne strane i to najdebljim grančicama. O, hvala ti, Plavka. Mogla bih i ovim delovima da zamenim mesta. Gotovo. Izgleda da Bane zaista ima dobre ideje. O, Ružo, sada ćemo imati čak dva zekanobota za igru. Svako svog. Naravno, nijedan od tih robota ne bi postojao bez mene. Zaista, Plavka? O, ovo je veoma uzbudljivo. Jeste li spremni? 3, 2, 1... Sad! Evo! Jupi! Još ništa niste videli. Obratite pažnju. O, ne, to nije trebalo da se dogodi. Naravno, to nije mojih ruku delo. Fantastično! Sjajan je! Čekaj da vidiš što može moj zekanobot. Gledaj. Hajde. Kreni napred. Ne, ideš u pogrešnom smeru. O, stani. Pomoći ću ti. Hajde, zekanobote, pomozi drugaru. To golica. Možda je ipak trebalo da pomognem Stani i Banetu. Moj zekanobot se pokvario. I moj. Sad nemamo ni jednog robota. O ne! Ovo su bili najbolji zekanoboti ikad. Žao mi je, zekane. I meni. Možda je ipak trebalo da zajedno napravimo zekanobota. Oprosti, Bane. Oprosti, Stano. Ej, ne plačite vas dvoje. Sećate li se mojih robotskih poteza? Nešto mi je palo na pamet, Medonjo. Znam kako da napravimo pravog poslušnog robota koji se neće pokvariti. Hej, ne virite! Ovo je tajna operacija. Operacija Super Zekanobot. U redu, drugari. Vreme je za Super Zekanobota. Samo napred, Ružo. Evo ga. Kreni napred. Okreni se. Hodaj na jednoj nozi. Ovo je najbolji zekanobot na svetu. Ime mi je Stanabot. Veoma mi je drago. Levo, desno. Tanjir s keksićima. Donesi ga meni. Molim te. O, moj ružabot je fantastičan, ali volio bih više da je ruža sa mnom. Iako ne uradi svaki put ono što sam mu rekao. Ružabot ne voli lenje zečeve. Ružo, molim te. Ha, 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 ha.
Ovo je zabavno, veliki Medo. Da, nadam se da će ovo biti najbolja berba do sada. Volim vreme berbe, pogotovo veliku zabavu posle. Vreme berbe je i ukusno. Biće dovoljno vremena za to kasnije, Čupo. Moramo još mnogo toga da uberemo. Da, hajdemo sada. Nastavimo sa radom. Plava ptico, zar ti ne bi trebalo da pomažeš u berbi danas? Pomažem? Ja? Da, naravno. Nikada ne bi uspeli bez mene. Vidimo se kasnije, hrastivoje. Propustila si jednu i još jednu. Odličan posao, drugari. Završili smo berbu. Ne. Pogledajte ovo. Jedan deo mog voća i povrće je oštećeno mrazom. Šta ćemo sada da radimo? Kakva šteta. Ne brini, veliki Medo. Možda je nešto još uvek dobro. Nije sve uništeno. Ima i nešto dobrog voća i povrća među ovima. Negde. Ove šljive su ukusne. Gospođe, gospodin Mordi Puhovi. Šta to oni rade? Brzo društvo, morate ovo da vidite. Mordijevi su mi dali odličnu ideju. Pa? Ne razumem. Mi ćemo praviti sofe? Ne baš. Ali ako Mordijevi mogu da smisle druge načine za upotrebu voća i povrća, sigurna sam da i mi možemo isto da uradimo. Ali ono je tako gnjecavo. Da, ali možda to i nije tako loše. Hajde, veliki Medo, pomozi mi da ponesem mnogo gnjecavog voća u kućicu za igru i pokazat ću ti. U redu, Rozi. Pokušaj da upotrebiš što više voća i povrća. Sigurna sam da ova berba može da uspe. Spremna, Rozi? Odlično, idemo! Znam šta mogu sa ovima da uradim. Šta ćeš uraditi sa svim ovim, Vile? Vidjet ćeš. Pa dobro. Izgleda da ću ja morati sam sve da probam. Njam. Šta tu radiš? Sada je još više zgnječeno. Ali od zgnječenog voća se pravi odličan sok. Evo, probaj. Ovo je najukusniji sok od svih. Svaka čast, Rozi. Vidiš, sve to voće ipak nije propalo. Samo je trebalo da ga upotrebimo na drugačiji način. Video sam pečate od krompira mnogo puta do sada. Ne ovakve. Što to radiš? Vidjet ćeš. Wow, to je divno. Uskoro će biti vreme za našu zabavu povodom berbe. Da. Šta nije u redu? Zar se ne raduješ? Mislim da je divno što si uspjela da upotrebiš nešto voća, Rozi, ali
još se loše osjećam zbog ostatka. Ne volim da bacam. Razvio sam test onako kako si tražila, ali... Mislim da sam spreman za tvoj deo posla. Stižem. Drži čvršće, Holly. Malo levo, malo desno. Wow, moja kuća i bašta izgledaju sjajno, Holly. Kako si ovo uspjela? Upotrebila sam tvoje krompire, naravno. Krompire? Dobrodošao na svoju zabavu povodom berbe. Ali šta je sa ostalim povrćem? Kuda je nestalo? Ovdje je! U ovoj velikoj piti. Stvarno? Da, Holly mi je pomogla da je napravim. Vidiš, veliki Medo, voće i povrće nije izgledalo savršeno, ali je bilo dovoljno dobro za jelo. Hajde, probaj. Pa? Njam, njam. Ovo je najbolja pita od povrća koju sam ikada probao. Neka zabava počne. Ura! Ali, gde je čupa? Ne možemo da pravimo zabavu bez njega. Ne brini, Rozi. Naći ćemo ga. Pogledajte. Koštice od šljive. Čupa je nedavno jeo šljive. Ostatak jabuke. Pronašao sam i do pola pojedenu šargarepu. Ovo su sigurno tragovi. Brzo, hajde da ih pratimo. Zdravo svima! O, Čupo! Pogledaj sav ovaj nered koji si napravio. Ups, izvinite. Malo sam se zaneo. Izvini zbog nereda, veliki Medo. U redu je, Čupo. Podsjetio si me da i ostaci mogu biti korisni. Ostaci? Kako? Lako. Ako sačuvam ovo seme, koštice i semenke i zasadim ih, imat ćemo još veću berbu sljedeće godine. Wow, to je pametno. Ostatak će se pretvoriti u novu zemlju koja se zove đubrivo, kojom se hrane nove biljke. Znači, ipak ništa nije propalo od berbe, veliki Medo. Ne, baš ništa. A sada će sljedeća berba da bude još veća. Ura! Vreme je za slavlje! Sve što nam treba je malo muzike. Ups, to nije moja frulica. Šta ti radiš unutra, Ed? O! Radi! Ovo je najbolja zabava posle berbe ikad. Hvala, Rozi. Tako da ništa nismo bacili, hrastivoje. Čupa je čak svirao frulicu od šargarepe. Zar ne, Čupo? Zvuči zabavno, Rozi. Čupo! Nemoguće da si opet gladan. Dovoljno si jeo. Samo još malo. Zatvori oči. Tada! Ogrlica od semenke lubenice. O, Čupo, sviđa mi se. Hvala ti. Nećeš valjda i to da pojedeš, zar ne? Ne budi plesava, Rozi. Ovo je posebna. Čuvao sam je. Čuvao? Za šta? Napravit ću od nje odlične bongose!